radi. Ja, ja sam po trčku držio. Pokušavaš sam da budemo prijatelji. Mi ne možemo biti prijatelji, ali ne moramo da budemo loši. Ne možemo biti prijatelji. Ja sam što ti rekao, premeti se rada. Isto što je to. Isto što je to. Isto što je to. Ja imam osim može. Šalim. Ali ja bih volila, ne znam što nema zbog muzike. Ne znam što nema. A neki kažu zbog muzičkih programa, pa i pre su bili muzički programi, pa je bilo. Nema to nikakve veze, ljudi me zanimljiva za drugovizije, zato što smo mi za drugari koje prate. To je šou, a muzički program je muzički program. Ne znam ko je ovo radio. Ovo još nije bilo. Šta? Kažem da je za drugovizije, kaže Neca, zbog muzičkog programa. Rekoh, kakve veze ima muzički program sa za drugovizijom? Za drugovizije je šou, pre svega. Dobre, Miljana, ajde. Jedi govna, Ivane. Jebem te usta, smrdljiva. Opet u centru pažnje, okej. Okay. Napuši se, kurca, Ivane. Izvinite, samo nisam. Izvini, Zorka, samo. Izvoli, ko ima šta da kaže? Ja sam tebi da kažem za Sauera, samo da kažem. Šta da mu kažem? Da on kaže. A nije mu dobro, ama čitaj, pusti. To? Dobro. Okej, okej. Dragi zadrugari, šaljemo dva puta po 800 dinara na ime Dnevnica za prošlo nedeljnu radio emisiju. A sada je vreme da počne današnja emisija na radiju Amnezija. Osim na televiziji i Pink, televiziji Pink, kao i uvek će emisija biti emitovana na Pink radiju na frekvenciji 91,3 MHz. Nadamo se da će zadrugari koji ne učestvuju u emisiji slušati i komentarisati šta su voditelji pripremili. Pozdrav, veliki šef. Ovim putem želim još jednom zahvalim produkciji, velikom šefu i šefici koji su omogućili i ozmožili ovaj rođendan. Bilo je predivno, ja mislim da ste zadovoljni. Da pozdravim moju porodicu Previše, da pozdravim mog brata, moju sestru, drugi mlađi brat, Sonju, moju majku i svi koji ste moja podrška i tako ostali ostali za drugare. Hvala vam iz srca. Jeste emotivac, sam strašan i oprostite što sam možda i vas uticao na to, na moje suze. Ne. Pozdrav! Znači, hvala vam puno. Hvala i tebi. Ja znam da ne žele da me gledaju u takvom stanju, ali to je jače od mene. Šta da radim, to je. To su suze radosti, nek si živi i zdravi. Hvala vam puno. Hvala vam, da te pozdravite. Hvala, Lijem i Lija tako pozdrav. Hvala i vama. Hvala. Hvala. Ajde, dopremu kosu. Emotivati se.